Javno komunalno preduzeće Parking Servis je svečanom predstavom za 500 đaka prvaka u Sportsko-kulturnom centru Obrenovac obeležilo početak drugog dela 11. ciklusa akcije Đaci vas mole usporite pored škole. Edukativnom predavanju prisustvovali su ministar unutrašnjih poslova dr. Nebojša Stefanović, gradski menadžer Goran Vesić, direktor javno-komunalnog preduzeća Parking Servis Beograd Andrija Čupković i predsednik opštine Obrenovac Miroslav Čučković. Drago mi je da vidimo ovako uspešne aktivnosti koje zajedno sprovode grad Beograd, Parking Servis, Ministarstvo unutrašnjih poslova i naravno svi drugi u školama i u drugim opštinama koji pokušavaju da pomognu da i đaci prvaci, ali i sva ostala deca u našoj zemlji budu bezbednije. Ono što jeste dobra i važna novina je da je Ministarstvo unutrašnjih poslova iniciralo nastavak projekta bezbednosti dece u školama kroz nastavu koju sprovodimo i pored četvrtaka i šestaka od naredne godine, zahvaljujući našoj inicijativi i naravno dogovoru sa Ministarstvom prosvete, đaci prvaci će imati ovu nastavu svakoga, da kažem, za svakog pojedinca. Prema rečima Stefanovića, svako dete trebalo bi da nauči pravila o bezbednom ponašanju u saobraćaju, o opasnostima koje vrebaju na internetu, vršnjačkom nasilju, kao i kakve posledice donosi konzumiranje alkohola i droge. Želimo da roditelji budu svesni da su njihova deca bezbedna, ali da uključimo roditelje i nastavnike u jednu ovakvu široku akciju koju će učiniti da deca naše zemlje budu sigurnije. Hvala svim onima koji su ovu aktivnost podržali i hvala svim profesorima, hvala svim pripadnicima MUP-a i ljudima iz Parking Servisa i grada Beograda koji su preko 1600 predavanja održali u prethodnih godinu dana kroz koje je prošlo oko 160.000 đaka prvaka. Ono što je nama važno, važno nam je da svako dete zna šta su osnovni elementi bezbednosti, da čuje to od policajaca i predavača i da na takav način učinimo da roditelji koji svoje dete pošalju u školu znaju da će njihovo dete biti sigurno na ulici, da će biti bezbedno i da će biti zaštićeno. Policija je tu da radi svoj posao, da zaštiti naše građane, a deca, naši najmlađi, su uvek bili prioritet za MUP. U okviru tradicionalne akcije Đaci vas mole usporite pored škole tokom prvog polugodišta predavači su obišli 7 opština i 46 osnovnih škola, gde su učenicima prvog razreda podelili oko 4000 zaštitnih svetloodbojnih prsluka, zahvaljujući kojima su mališani na putu od kuće do škole uočljiviji, a time je bezbedniji. Kroz ovu akciju do sada prošlo je 160.000 dece, rekao je gradski menadžer Goran Vesić. Svake godine svi đaci prvaci imaju ove predstave i mi ne bi mogli da ih organizujemo da Ministarstvo unutrašnjih poslova i saobraćajna policija ne učestvuje u ovim predstavama. Pored toga, zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova radimo na čitavom nizu drugih projekata, kao što je video nadzor u školama, gde povećava bezbednost dece u školama, a mi kao Parking Servis smo takođe dali jedan dodatni doprinos, tako što smo ispred svake škole koja postoji uređena zona, to je preko 20 škola u Beogradu, odredili smo jedno đačko parking mesto koga je sav prihod od tog parking mesta ide za potrebe te škole. Pa svake godine kupimo ili kompjuter ili tablu ili nešto tako i građani koji se parkiraju tu znaju da novac koji plate za parkiranje ide za potrebe te škole. U svakom slučaju ima mnogo potreba da radimo zajedno, imamo sjajnu saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i zahvalni smo ministru Stefanoviću zato što je svojim prisustvom uveličao ovu predstavu i dao dodatni doprinos da nastavimo saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i bezbednost dece je svakako najvažnije. Đaci su aktivno učestvovali u predstavi, družili se sa maskotom akcije i usvajali nova znanja. Ja sam video, a evo i naši drugari i ministar i policajci su se uverili da vi sve znate, baš sve znate u saobraćaju. I to je zato što smo mi mnogo radili, zajedno uradili smo mnogo posla, radili smo one predstavice, ovde dolazili ste svi, imali smo one poligone u školi kod vas, imali smo ona takmičenja šta znaš u saobraćaju i poslednje dve godine vi ste se vrlo, vrlo dobro ponašali u saobraćaju i nismo imali ni jednog vašeg drugara koji je bio učesnik neke saobraćajne nezgode ovde kod nas u Obrenovcu. Nakon završene predstave, najmlađe su poklonima obradovali predstavnici Parking Servisa koji su zajedno sa gostima deci podelili fluorescentne prsluke i brošuru Bezbedno do škole, koja sadrži osnovna pravila ponašanja u saobraćaju, dok su škole dobile komplete lopti za fudbal, košarku i odbojku.